Pomôže Boh, Deco Božia, Kristus, posredi nás. My svešteníci se često susrećemo sa pitanjima naših parohijana, koji su se odali tumačenju snova i veruju u snovima više nego i svetim ocima, ne shvatajući da upadaju u zamku zlog duha. Pa ćemo nešto reći o snovima i o nepoverenju prema snovima. Da budemo pažljivi i da se čuvamo satanskih prevara. Demoni, deco Božja, koriste snove za smućivanje i povređivanje ljudskih duša. Čak i neiskusni monasi nanose sebi štetu ako obraćaju pažnju na svoje snove. Iz tog razloga je neophodno odrediti značaj snov viđenja u čoveku čija priroda nije obnovljena svetim duhom. Za vreme ljudskog sna, stanje onoga koji spava, Bog je udesio tako da se ceo čovek u potpunosti odmara. Taj odmor je toliko potpun da čovek za vreme sna gubi svest o svome postojanju i prelazi u samo zaborav. Za vreme sna prekida se svaka delatnost koja je povezana sa trudom i koja se izvodi proizvoljno pod vlašću razuma i volje. Ostaje samo ona delatnost koja je neophodna za postojanje i koja se od čoveka ne može odvojiti. U telu krv nastavlja svoje kretanje, želudac vari hranu, pluća udišu vazduh, koža propušta isparenja, a u duši nastavljaju da se plode misli, maštanja i osjećanja, ali ne u zavisnosti od razuma i volje, već po delovanju nesvesne prirode. Snoviđenje je satkano, deco Božja, upravo do takvih maštanja, praćenih mišljenjem i osjećanjem. Ono često biva čudno, jer ne pripada sistemu čovekovih svesnih i namernih maštanja i razmišljanja, nego se samoproizvoljno i čudljivo odigrava u zavisnosti od prirode. Ponekad snoviđenje nosi na sebi pečat nepovezanih, proizvoljnih razmišljanja i maštanja, a ponekad biva odraz moralnog stanja. Prema tome, snoviđenje samo po sebi ne može i ne treba da ima nikakav značaj. Smešna je i potpuno nelogična želja pojedinih ljudi da u mutnim snovima vide predskazanje svoje ili tuđe budućnosti ili bilo kakav drugi značaj. Kako da se ostvari ono za čije postojanje nema nikakvog uzroka? Demoni imaju pristup našim dušama dok smo budni, ali ga imaju i za vreme sna. I u vreme sna oni nas iskušavaju grehom, dodajući našem maštanju svoje maštanje, također videvši da mi
obraćamo pažnju na snove, oni se trude da ih učine zanimljivijim, a u nama pobuđuju još veću pažnju prema takvim besmislicama i malo po malo podgrevaju naše poverenje u snove. Ovo poverenje je uvijek tesno povezano sa umišljenošću, a umišljenost čovjeku daje potpuno lažnu sliku o samom sebi, usled čega sva njegova djelatnost gubi svaku pravilnost. Upravo to je demonima i potrebno. Onima koji su veoma napredovali u umišljenosti, demoni se počinju javljati u vidu anđela svetlosti, mučenika i prepodobnih, i čak u vidu Majke Božije i samoga Hrista. Olakšavaju im život, obećavaju vence nebeske i time ih uzvode na visinu sujete i gordosti. Ta visina je istovremeno i pogibeljni ambis. Treba dobro znati da mi u našem stanju, dok još nismo obnovljeni blagodaću, nismo sposobni da imamo druga snoviđenja osim duševnih besmislica i demonskih prikaza. Kao što u budnom stanju neprestano niču u nama pomisli i maštanja pale prirode ili ih nam doturaju demoni, tako i u snu mi vidimo samo maštanja po delovanju pale prirode i po staranju demona. Naša uteha u budnom stanju sastoji se od umiljenja koja se rađa kada postajemo svesni sopstvenih greha, kada se setimo smrti i suda Božije. Utešne pomisli se pojavljaju u nama od blagodati Božje, koja živi u nama još od svetog krštenja, a nama ih prikazuju anđeli u skladu sa našim pokajničkim stanjem, i tako ponekad biva i u snu, ali veoma retko, u krajnjoj nuždi. Tada nam anđeli Božji prikazuju našu smrt ili muke u paklu ili strašni sud posle smrti. Od takvih snoviđenja se ispunjavamo strahom Božijim i umilenjem i plačemo sami nad sobom. Ali takva snoviđenja se daju veoma retko, bilo podvižniku, bilo teškom grešniku, po posebnom i nedokučivom promislu Božije. Neka niko, deco Božija, ne pomisli da nam se ona daju tako retko zbog škrtosti blagodati Božije prema nama. Razlog je u tome što sve ono što se događa sa nama van uobičajenog pravila izaziva kod nas umišljenost i pomućuje naše smirenje, a smirenje nam je toliko neophodno za spasenje. Volja Božja, u čijem ispunjavanju se sastoji ljudsko spasenje, prikazana je u Svetom pismu, tako očigledno, tako snažno i tako detaljno, da je radi spasenja najčešće izlišno i nepotrebno narušavati opšte pravilo. Umrlom bogatašu koji je molio da se Lazar iz onoga sveta javi njegovoj braći, ne bi li ih ubedio da sa širokog pređu na uski put spasenja, rečeno je: imaju Mojseja i proroke, neka njih slušaju. A kada je on opet rekao: ne, nego ako im dođe neko iz mrtvih, pokajaće se, onda je on dobio odgovor: ako ne slušaju Mojseja i proroke,
Ako neko je iz mrtvih vaskrsne, neće se uveriti. To nam prenosi i govori evanđelist Luka u 16. glavi od 29. do 31. stiha. Iskustvo je pokazalo, deco Božja, da su mnogi koji su se udostojili da u snu vide mitarstva, strašni sud i druge zagrobne užase, bili potreseni viđenjem za kratko vreme. A zatim su se opustili, zaboravili šta su videli i nastavili da žive kao i pre. Naprotiv, oni koji nisu imali nikakva viđenja, nego su se pažljivo poučavali u zakonu Božije, postepeno su se ispunili strahom Božijim, dostigli duhovni napredak i radost koja se rađa vešću o spasenju i prešli iz zemaljske doline plača u blaženu večnost. Sveti Jovan Lestvičnik ovako govori o učešću demona u monaškim snoviđenjima. Kada mi radi Gospoda ostavimo kuću i ukućane i predamo se monaškom podvigu radi ljubavi Božije, tada nam se demoni svete zbog toga i pokušavaju da nas uznemire snovima, prikazujući nam naše rođake kako ridaju ili umiru ili su u zatočeništvu i izlažu se zbog nas svakoj nevolji. Ko poveruje snovima, sličan je onome koji se trudi da stigne sopstvenu senku i uhvati je. Demoni sujete prikazuju nam se u snoviđenjima u obliku proroka, zahvaljujući svojoj prepredenosti, pretpostavljaju šta se može dogoditi u budućnosti i izveštavaju nas o tome. Duh pogođački njihov. Kako bismo mi, kada se ispuni viđenje, pali u nedoumicu i stekli o sebi visoko mišljenje, kao da smo već blizu proročkog dara. Demon često biva prorok onima koji mu veruju, a za one koji ga preziru, demon je ništa drugo, no uvek lažov. Budući da je duh, demon vidi sve što se odigrava u vazduhu. I kada shvati da neko umire, on lakomislenog čoveka odmah obaveštava o tome u snu. Demoni ne mogu napred znati ničiju budućnost, jer bi inače i vračare mogle predskazivati smrt. Oni se prikazuju kao anđeli svetlosti i često uzimaju na sebe lik mučenika, te tako u snoviđenjima prikazuju naše opštenje sa njima, a kada se probudimo, izazivaju kod nas radost i umišljenost. Neka ti to bude znak prelesti u prevodu demonske zavedenosti. Sveti anđeli pokazuju muku i smrt, usled čega se posle buđenja ispunjavamo strahom i trepetom. Ako se počnemo pokoravati demonima u snovima, onda će oni početi da nam se rugaju i u budnom stanju. Onaj koji veruje snovima, potpuno je neiskusan. Ako ne veruje ni jednom snu, zaista je mudar. Veruj samo onim snovima koji ti prikazuju muku i sud. Ali ako te posle takvih snova počne obuzimati očajanje, onda su oni od demona. Prepodobni Kasijan, Rimljanin, priča o nekom monahu rodom iz Mesopotamije.
koji je živeo usamljeničkim i ispostničkim životom, ali je propao zaveden demonskim snoviđenjem. Kada su videli da monah malo brine o svome duhovnom razvoju, nego je svu svoju pažnju usmerio na telesni podvig i njemu, to jest telesnom podvigu, pa samim tim i sebi pridaje veliki značaj. Oni mu počeše prikazivati snove koji su se po demonskom lukavstvu obistinjivali. Kada se monah učvrstio u poverenju u svoje snove i u samoga sebe, đavo mu je u prekrasnom snu prikazao Judejce kako se naslađuju nebeskim blaženstvom, a hrišćane kako se muče u adskim mukama. Demon je, razume se, uzeo na sebe izgled anđela ili nekog starozavetnog pravednika i pritom ga posavetovao da primi judejsku veru, kako bi dobio mogućnost da i on učestvuje u blaženstvu judejaca, što je monah bez ikakvog oklevanja ispunio. Ovo što je rečeno, deco Božija, dovoljno je da objasni vozljubljenoj braći našoj, savremenim monasima, koliko je nerazumno obraćati pažnju na snove i mnogim klericima i dati do znanja koliko je još nerazumnije imati poverenja u njih i kakvu strašnu štetu može izazvati takvo poverenje. Od pažnje prema snovima neizostavno se u dušu podgrada poverenje u njih, pa se zbog toga strogo zabranjuje obraćati pažnju na snove. Naravno, priroda obnovljena Svetim Duhom upravlja se po sasvim drugačijim zakonima od prirode koja je pala i ogrezla u svome grehu. Obnovljenim čovekom rukovodi Sveti Duh. Reći ćemo, draga braćo i sestre, i nešto o poreklu snova. Tako da bismo bolje shvatili šta su snovi i kako se treba čuvati od snova. Šta je to snoviđenje? Na to pitanje pokušao je da odgovori još Aristotel, ali je taj odgovor bio materialistički. Ovaj filosof je mislio da je snoviđenje samo igra u abrazilje i da biva samo za vreme lakog sna. U mutnoj vodi se ne ogleda ništa. U tekućoj vodi se ogledaju predmeti, ali ne sasvim pravilno, nego nešto izmenjenog oblika i veličine. Samo čista i stajača voda odražava predmete u njihovoj prirodnoj veličini i jasno kao u ogledalu. Isto tog biva, kaže Aristotel, i za vreme sna. Kada je fantazija pobuđena, duša nema nikakve predstave, to jest ne vidi snove. To se obično dešava deci i onima
koji čvrsto spavaju. Ali kako isparenja od hrane koja se vari u želucu postaju tananija i lakša, duša počinje fantazirati. To obično biva za vreme lakoga sna i pre buđenja. Blaženi Avgustin je dobro znao da je ovakva teorija u suprotnosti sa dogmatom o duhovnosti i besmrtnosti duše. Ako razum, kažu materijalisti, ne uzima nikakvog učešća u delovanju duše za vreme sna, ako duša prestaje da misli, onda kada prestaje da osjeća, onda je jasno da su njene ideje rezultat osjećaja i kada ne bude osjećaja, neće biti ni duše. Imajući u vidu ovakva i slična tumačenja, blaženi Avgustin dokazuje da san nije paraliza čula i sposobnosti uobrazilje, nego se čula odmaraju u snu, a uobrazilja je i dalje budna. U snu čovjek ne vidi ništa oko sebe, ali u njegovoj duši još uvek sija svetlost, svetlo. Jer svetlo je neophodan uslov da bi se nešto moglo videti. Kada se probudimo, sećamo se boja, mirisa, zvuka i uopšte svega onoga što se dobija čulima. Dakle, nismo bili potpuno lišeni sposobnosti da osjećamo kada smo vidjeli ono što nam se prikazivalo u snu. Razlikovali smo pojave jedne od drugih. Razlikovali smo živa bića od običnih predmeta. Dakle, nismo bili lišeni ni sposobnosti razumevanja. Često lažna viđenja, deco Božija, u snu ubede čoveka u nešto u šta ga najavi ne mogu ubediti istinska viđenja. Gde je onda razum koji se u budnom stanju suprotstavlja iluziji? Zar i on zaspiva zajedno sa telesnim čulima? Ne, on i tada deluje, jer se mi često i u snu suprotstavljamo sablaznima i sećajući se svoje odlučnosti da se protivimo iskušenjima i ne ispoljavamo prema njima nikakvu zainteresovanost. Sa mnom se često dešavalo, kaže blaženi Avgustin, da sam za vreme sna bio svestan da su to samo snovi, a ne stvarni predmeti, ali nisam imao jasnu predstavu o tome da je to u stvari, da ja razmišljam u snu, a ne najavi. Šta više, duša u snu može delovati još slobodnije i lakše, mada i u telu često bivaju razlozi za snoviđenja, ipak i telo ne proizvodi ta viđenja, jer ono nema takvu silu da proizvede bilo šta duhovno. Ali kada je pregrađen put pažnje duše kojom se obično upravljaju čulna osjećanja, tada ona ili u samoj sebi izaziva prikaze slične telesnim ili sagledava duhovne prikaze. U prvom slučaju se rađa fantazija, a u drugom se javljaju
viđenja. Predmet viđenja može biti i ono što se odigrava gore u nebeskom svijetu, ili ono što će se dogoditi u našem zemaljskom svijetu. Ali takva viđenja blaženi Avgustin i ne pokušava da objasni prirodnim pojavama. Neki žele da ljudska duša ima u samoj sebi mogućnost predviđanja budućnosti. Ali ako je tako, zašto onda ona ne može da prorokuje uvek kada poželi? Da nije zato što ne dobija uvek pomoć. A ako dobija pomoć, od koga je dobija i na koji način? Ne vidi li ona u sebi nešto što joj je nevidljivo u budnom stanju, kao što se mi ne možemo uvek setiti onoga što nam je upamćeno? Ili možda oslobađajući se od prepreka, ona svojom snagom otkriva ono što treba da bude predmet viđenja. Šta je od toga tačno? Ne mogu sa sigurnošću reći. Jedino ne sumnjam u to da telesni prikazi koji se duhom sagledavaju ne bivaju uvek znamenje nekih prikaza, pojava koje se ne mogu sagledati telesnim čulima. Ali ko može objasniti kako i kakvom silom to biva? Ko će se osmeliti da kaže nešto određeno o tim retkim i neobičnim pojavama? Ja ne pokušavam to da objasnim jer ne mogu da shvatim čak ni ono što se sa nama dešava u budnom stanju. Dok ti pišem ovo pismo, vidim te duhovno i pritom znam da nisi kraj mene. Ali kako se to dešava u duši? Ne mogu da shvatim. Samo sam uveren da neobična viđenja zaista bivaju i zbog toga ću ti ispričati sljedeći slučaj. Brat naš Genadije, koga gotovo svi poznaju, naš omiljeni lekar, često se pitao postoji li život posle smrti tela. A pošto je on činio milosrdna dela koja bejahu ugodna Bogu, jednom mu se u snu javi predivni mladić i reče: pođi za mnom. Kada on pođe za mladićem, dođe do nekakvog grada sa čije desne strane su mu do ušiju dopirali zvuci prelepog pojanja. Na pitanje šta je to, Genadije dobio odgovor: to su himne blaženih svetih. A šta je bilo na levoj strani grada, to nije dobro zapamtio. Ne nalazeći mogućnost da objasni takve pojave prirodnim uzrocima, blaženi Avgustin je duboko verovao da su njihovi uzroci nadprirodni. On veoma često govorio o uticaju kako dobrih, tako i zlih duhova na našu dušu i čak se trudi da po načelima razuma dokaže mogućnost takvog uticaja. Jednom mu se Nevridije obratio sa pitanjem: kako gornje sile mogu imati uticaja na naše snove? Kakvim to spravama, instrumentima i lekovima one deluju? Možda ispunjavaju našu dušu svojim mislima ili nam pokazuju ono što se odigrava u njihovom biću ili u njihovoj fantaziji. Ali ako se dopusti da je tačno ono prvo, onda iz toga sledi da mi u sebi imamo i druge telesne oči, kojima vidimo ono što se odigrava u njihovom biću. A ako duhovi ne traže pomoć od tela, nego nam pokazuju ono što je u njihovoj fantaziji, zašto onda ja svojom fantazijom ne mogu na sličan način delovati na tvoju fantaziju?
Blaženi Avgustin odgovara, ne vridi ovako. Svaki pokret duše ostavlja nekakav trag na telu. Mi ne primećujemo uvek kako misa ostavlja pečat na telu, a kod bića koja su lakša i od vazduha, čija su osjećanja daleko izoštrenija od naših, lako se primećuje takav pečat. Ako su pokreti naših udova, na primjer, delovanje zvuka, muzičkih instrumenata, začuđujući, zašto je onda čudno ako duhovi svojim laganim biće mogu u našem telu izazvati pokrete kakve hoće, pa i da posredstvom tih pokreta izazivaju kod nas određena osjećanja i misli. O svemu tome da razmišljamo i da se čuvamo, snova poučava nas naš blaženi Avgustin.